Trenutno, ja mislim da je sada već i završena ta akcija, pošto policija svoje akcije izvodi rano ujutru. Znači, danas je širom Srbije sprovedena akcija, nastavak akcije Armagedon, u cilju suzbijanja distribucije dečije pornografije. Do sada je uhapšeno 18 lica koji su naručivali taj pornografski materijal. Reč je znači o iskorišćavanju dece uzrasta od 2 do 17 godina. Znači, reč je o licima koje su otprilike $25 plaćali ili evra plaćali taj pornografski materijal. Reč je o ljudima iz cele Srbije praktično. I mi ćemo nastaviti sa takvom akcijom. Mislim da su deca, mi obično deklarativno kažemo da su deca naše najveće bogatstvo, ali malo radimo da im to praktično pokažemo. Osnovna stvar jeste zaštititi decu i naravno samim tim i zaštititi od ovakve jedne vrste zloupotreba, nasilja nad decom i naravno iskorišćavanja u pornografske svrhe.